Dobrodošli na moj kanal. Ja sam Marija Bandin, medicinska sestra koja je smršala 35 kg i promenila ceo svoj život. Ako i ovo proleće razmišljaš o dijeti, zastani. Znam da je sada sam kraj februara i da je otvorena sezona, smršat ću do proleća. Pre nove godine, obično u decembru, bude ona čuvena rečenica smršat ću do nove godine, a posle nove godine naravno nam dolazi ono smršat ću do proleća. I sada je to vreme, ali još nemojte počinjati dok ne razjasnimo neke stvari. Ako ste ranije držali dijetu, verujem da jeste, i u početku mršavili, onda odjednom niste mogli da izdržite. Jednostavno, prekršili ste, nešto se desilo, vaš život nije mogao da funkcioniše tako da jedete te obroke koji su vam planirani i vi ste zastali. Onda ste pomislili naravno da ste slabi, da to ništa ne valja i da to nije dijeta koja je vama odgovarajuća. A u stvari, možda ste vi pokušali da smršate i da uvedete neki plan ishrane dok je vaše telo bilo u stanju alarma. I taj alarm se samo aktivirao još jače. Telo koje je u alarmu čuva masnoće. I bez obzira koliko vi jedete dnevno kalorije i koliko se vi trošite, dok ne sredite svoje unutrašnje biće, svoje emocije, svoj odnos prema sebi, nikad nećete smršati ili ćete jako malo smršati u odnosu na ono koliko bi mogli da smršate, da jednostavno promenite perspektivu iz koje krećete dijetu. Telo u stvari ne zna da li si ti na dijeti. Telo misli da si u gladi, da nemaš šta da jedeš i kad smanjiš kalorije i kad dugo držiš sebe na restriktivnoj dijeti, smanji se bazalni metabolizam, smanji se potrošnja energije i telo štedi masti kao rezervu. Dolazi čak i do opadanja mišićne mase i zbog toga nam mnogi kažu da gubimo mišiće, da gubimo snagu kada ne jedemo, zato što jednostavno to se dešava, to se zaista dešava kada smo dugo na restriktivnoj dijeti ili kad naglo smanjimo kalorije, a pre toga ne odradimo posao što se tiče našeg duhovnog bića, što se tiče naših emocija. Ne promenimo apsolutno ništa sem ishrane i onda je to loša kombinacija. Kada je telo pod dijetom, restriktivnom dijetom, dolazi do naglog povećanja stresa. Kada je telo u stresu, proizvodi kortizol. E sad, naše telo ne zna da li nas svije lav, pa mi moramo da bežimo, pa taj kortizol raste, ili smo mi na dijeti, pa ponovo taj kortizol raste, ali mi ne trošimo tu energiju na mišiće da sad trčimo. Mi jednostavno ne bežimo nigde, mi sedimo i u stresu smo i to se nagomilavaju hormoni koji se kasnije talože u naše masno tkivo kao otpad. I kad je nama kortizol visok, dolazi do nakupljanja i čuvanja masti u predelu stomaka, koje je najgore. Svi hoće da smršaju, ali ako smršaju ruke, noge, to je u redu, ali stomak, samo stomak kad bi smršao, to je to. I zaista
to jeste to. Stomak je nekako predeo koji treba da bude vitak i da možemo da funkcionišemo, da možemo da se sagnemo, da naši organi dobro rade i zaista je zdravlje kada vi možete da se sagnete, kada vi možete da normalno funkcionišete u toku dana, kad nemate nagomilanu mast u predalu stomaka. Znam neke ljude koji nemaju jako veliki problem sa kilažom, ali imaju jako veliki problem sa velikim stomakom koji je pun masti. I to zaista ume da predstavlja problem. Ali to salo oko stomaka i tu priču ćemo ostaviti za neki drugi video, a sad ćemo da vidimo zašto te dijete ne rade. Sem same dijete, protokola ishrane, kako već zovete, postoji nešto dublje. Svaka dijeta koja počne rečenicom nisam dovoljno dobra ovakva kakva sam, moram da budem manja, moram da budem metkija, telo dobija signal da nismo zadovoljni, da smo u stresu i da nešto nije u redu. I onda telo kao telo hoće nas da zaštiti. Naše telo nas ne sabotira. Ono hoće samo da nas zaštiti i ono čuva onda masti i mi mislimo da nas sabotira, da nas sve sabotira, da nam ništa ne odgovara i da nikad nećemo moći da smršamo. A u stvari taj stres je odgovoran za skladištenje. Unutrašnji konflikt treba da se reši pre bilo kakvog protokola ishrane. Svi me pitaju, a šta si jela? Pa jela sam šta sam jela, ali prvo što sam promenila je odnos prema sebi. Odnos prema svom biću i to kako se osjeća. Nešto što sam drastično smanjila je stres. Postoje razne tehnike koje mogu da vam doprinesu tome da vi smanjite stres. Kao što sam već pomenula u nekom od ranijih videa, ja sam koristila tehnike disanja. Postoje razne tehnike disanja i u ovom videu ću vam objasniti kako sam ja procesuirala stres koji se trenutno pojavljuje. U pitanju je boks disanje. Znači, idemo 4 sekunde udah, 4 sekunde pauze i 4 sekunde izdah. I tako 3 do 5 puta onog momenta kada se nađemo u stresu. To je inače tehnika disanja koja se primenjuje u vojsci kako bi smanjili stres u nekim situacijama gde mi nemamo prostora da sad dišemo po pola sata, 20 minuta, ali naravno u nekom od sledećih videa ću vam objasniti i druge tehnike disanja koje sam isto koristila i to će biti specijalni video samo o disanju. To vam najavljujem. To je nešto što dolazi. A pored regulacije stresa i smanjenje, ja sam gledala da imam stabilne obroke koji su u što kraćem vremenskom periodu. Gledala sam da imam proteine u svakom obroku. Sad vi kažete da, ja sam vegetarijanac. U redu je. Ako ste vegetarijanac, vi znate koje povrće ima u sebi proteine. To su biljni proteini koji su izuzetno dobri i mogu se naravno koristiti.
Možete jesti tofu sir, možete jesti pasulj, grašak. To je prepuno proteina koji su biljni. Tako da, i ako ste vegetarijanac, vi možete, u stvari vegetarijanci jedu i jaja. Jaja je najbolji izvor proteina. Ali ako ste vegani, u stvari, koji jedu samo namirnice biljnog porekla, ima i tu dovoljno namirnica koje mogu da nam podmire dnevne potrebe i inače potrebe našeg organizma. Kao što sam rekla, mršavljenje ne počinje iz tanjira. Počinje, znači, od tog regulisanog nervnog sistema. I sada kada dolazi proleće, ono ne traži od nas da se smanjimo. Ono traži od nas da procvetamo. A ako smo stalno u stresu, ako smo stalno tako pod nekim pritiskom, onda ne možemo da procvetamo. Cvet raste samo kad je stabilno, kada je dobro raspoloženje, kada obično kažu procveta neko kad se zaljubi, a to ne mora da znači, i vi trebate da se zaljubite prvo sami u sebe. Zato što ako ne voliš sebe, nećeš voleti ni nekog drugog. To je istina koja nije ugodna i mnogi kažu da, ja volim decu, partnera, muža, roditelje. Ja, eto, sebe mrzim, ali druge volim. Kada malo dublje razmislite o svemu tome, ta vaša ljubav nije prava. Ali i to ćemo obraditi. I tu temu ću, evo to, već najavljujem 2-3 teme unapred. Ali da, upravo će tako biti. Glavna poruka ovog videa je da ako želiš dobru liniju, ako želiš da mršaviš i da tvoje tijelo sarađuje sa tobom, prvo stvori unutrašnji mir. A onda će metabolizam sam da prati tu sigurnost i vi ćete dalje da mršavite i sve će biti onako kako ste zamislili i kako bi trebalo da bude. Ako vam se dopao ovaj video, lajkujte i zapratite kanal kako ne bi propustili nijedan novi video sa nekom novom temom koja vam može promeniti život. Ako mislite da bi nekom bilo značajno da čuje ovo što se obrađuje na ovom kanalu, podelite video kako bi što više ljudi saznalo za znanja koja sam ja sticala godinama. Jer ja sam ovde zbog vas. Ovo je sasvim besplatno. Ovaj kanal je tu samo zbog vas i živjeće samo ako ga budete podržavali tako što ćete gledati, tako što ćete pratiti. I nadam se da ću pomoći velikom broju ljudi da dođe do vitke linije, do zdravlja i do sreće. Zaista prave, istinske one sreće. Nema većeg bogatstva od zdravlja. A kada smo zdravi imamo 1000 želja, a kada smo bolesni imamo samo jednu. Možda neko od vas ni ne zna, a ima samo jednu želju, a ta želja je da smrša. Takva sam ja bila. I onda sam shvatila da je debljina bolest. Nažalost, da. Onda sam shvatila da to ne ide na dobar put i da jednostavno ne želim da budem više bolesna. Zbog toga sam smršala. Napišite u komentaru šta bi voljeli da čujete kao sledeće. Napišite mi šta je
ono što je izazov na vašem putu mršavljenja, ako ste već u nekom procesu mršavljenja. Gledat ću da vam odgovorim na vaša pitanja, tako što ću napraviti neki novi video sa temom koju ste mi vi predložili. I vidimo se u nekom novom videu sa nekom novom važnom temom.